Ajde, nađi isto, jednu po jednu, ajde polako, nađi isto. Tako, bravo Vuki, isto, ajde još. Tako je, bravo. Ajde, završi pa ćemo da kakimo, ajde. Isto, gledaj, nije gledaj Mili, gledaj gde je isto, pipni. Tako. Tu je isto, bravo. Ajde, isto. Tako, Vuki, bravo. Isto, gledaj Mili, gledaj gde je isto, pipni. Ajde. Ajde Mili, ajde. Isto. Tu. Ajde, isto. Tako je, bravo, ajde još. Isto. Ajde, nađi. Tu, bravo Vukašine, jeste tužno, ajde isto. Nađi, bravo, lepo stavi. Tako je, bravo Vuki. Bravo majstor, bravo, baci pet.